Onim bilateralnim sporazumima između javnih preduzeća, gde je Vodo bio jedan od inicijatora, na osnovu samo potpisa tri sporazuma vodovoda sa putem, toplanom i elektrovojvodinom, priključci za vodovod i kanalizaciju će od 1. januara biti jeftiniji za 30 do 40.000 dinara. Ako uspemo da nagovorimo i nateramo gas i ovim pozivom direktora gasa javno da nam se pridruži, mi bi uštedili još 30.000 dinara. Ne uštedili, nego jednostavno građanima ne bi plaćali nepotrebne saglasnosti, mislim potrebne saglasnosti, ali ne tako skupo. No u svakom slučaju samo ovim potpisom sa ove tri firme priključak vodovoda i kanalizacije će biti jeftiniji od 30 do 40.000 dinara, zavisi od situacije. Sa gasom još 30.000.